Zdravo, sine. Jesi napisao pesmu za rođendan? Jel mi uskoro šesti rođendan? Jesam, sine, evo, upravo sam sad završio pesmu za tebe, zove se rođendanska pesma. Jel mogu da je čujem? Naravno. 1, 2, 3. Uskoro će doći jedan divan i svečani dan, kada će moj sin proslaviti svoj šesti rođendan. Svi ćemo se tada okupiti i sa našim Lazom njegov rođendan proslaviti. Svi ćemo se tada okupiti i sa našim Lazom njegov rođendan proslaviti. Ali njegov rođendan poseban je, jer on se slavi kao pesma neka. Njegov rođendan uvek pada na sveta tri, jer arha. Ali njegov rođendan poseban je, jer on se slavi kao pesma neka. Njegov rođendan uvek pada na sveta tri, jer arha. Lajra, rajra, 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 rajra. La, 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 la. Njegov rođendan je prava fešta, tada se u našoj kući okupe svi, poklonima se raduje on i nesebično ih daje mlađem bratu svom. Drugare iz vrtića on u bioskop vodi, jer se njegov rođendan uvek na nešto lepo svodi. Drugare iz vrtića on uvek u bioskop vodi, jer se njegov rođendan uvek na nešto lepo svodi. Ali njegov rođendan poseban je, jer on se slavi kao pesma neka. Njegov rođendan uvek pada na sveta tri, jer arha. Ali njegov rođendan poseban je, jer on se slavi kao pesma neka. Njegov rođendan uvek pada na
sveta tri, jer arha. Ali njegov rođendan uvek pada na sveta tri, jer